Starac Porfirije: izvršavaj ono na što nas priziva Hristos i svi tvoji problemi će nestati. Jednom prilikom, kada sam sa starcem Porfirijem razgovarao u njegovoj keliji, zazvonio je telefon. Starac dugo nije podizao slušalicu, a onda mi je rekao: molim te, podigni slušalicu i upitaj ko se javlja i sa kakvim pitanjem. Telefonirala jedna žena iz severne Grčke. Rekla je da neizostavno mora razgovarati sa starcem Porfirijem. Starac je rekao: prenesi joj da sada ne mogu da razgovaram. Imam mnogo naroda ovde. Neka me pozove kasnije, predveče. Tako sam i preneo. Žena me zamolila da od starca zatražim da se pomoli za rešenje jednog njenog važnog porodičnog problema. Otac Porfirije je rekao da joj prenesem da će se pomoliti. Žena je još jednom ponovila da se rešenje tog problema ne može odlagati. Starac je tada sam prišao telefonu. Uzeo je slušalicu, ali nije čvrsto prislonio uz uho, tako da sam mogao čuti njihov razgovor. Blagoslovena, rekao je on, zašto si toliko nestrpljiva? Već sam ti rekao da se molim, a ti smatraš da te moram saslušati kako bih saznao za tvoj problem. Da li se tvoj problem sastoji u tome i tome? Međutim, to nije toliko tvoj problem koliko problem tvog muža, jer on... Otac Porfirije je tada iscrpno opisao njegov problem. Probleme ima i tvoje prvo i tvoje drugo dete. Oni su... Starac je tada govorio o problemima njene dece. Zar nije tako? Žena je bila zaprepašćena rečima oca Porfirija, a onda je odgovorila: sve je upravo tako kao što vi kažete, starče. Kad je već u istinu tako, onda se moli, izvršavaj sve ono na što nas priziva Hristos. I ja ću se moliti. Ne brini, svi tvoji problemi će se rešiti. Žena je bila toliko uzbuđena da nije mogla pronaći reči kojima bi zablagodarila ocu Porfiriju. Starac joj je dao još neke savete i blagoslove. Spustivši slušalicu, okrenuo se prema meni. Ja sam ga gledao kao gromom pogođen. Jesi li čuo? Kakvo je to čudo? Kako je veliki i dobar naš Bog? Ja sam ovde, a ona, nepoznata žena, nalazi se tamo daleko na severu, a Bog je jasno pokazao meni, grešniku, njene probleme, probleme njenog muža i njene dece. Kako je velik naš Bog! Decu ne treba prisiljavati. Jednoj majci koja je oca Porfirija upitala da li bi trebalo da se zajedno sa decom preseli u London, starac je odgovorio: nemojte kupovati stan u Londonu, nemojte se tamo preseljavati. Tamo nećeš imati posla. Klima je tamo vlažna, ljudi su tuđi, ravnodušni, inoslavni. Tvoja deca će se tamo dosađivati. Biće bolje da žive ovde gde su svi pravoslavni hrišćani, Grci. Klima je ovde dobra i deca će se radovati. Decu ne treba prisiljavati. Kada se nedolično ponašaju, ti kao majka preduzmi određene mere, ali ih nemoj prisiljavati. Dobro je što deci svakodnevno čitaš Sveto pismo. Ako neko od njih ne želi da sluša, neka ne sluša. Uzmi ostalu decu i pređite u drugu sobu gde ćete nastaviti čitanje. Kada ideš u crkvu, a deca ne žele da idu sa tobom, nemoj ih prisiljavati, ali nemoj ni pokazati da si ravnodušna. Reci im ovako: deco, ja sad idem u crkvu. Ko hoće može odmah da pođe sa mnom, a ko ne želi, neka dođe kasnije. Tako im govori i moli se za njih. Kada se ti moliš za njih, onda će ih sam Bog poučiti. Vi ste ih volali, ali ste i vršili pritisak na njih. Drugim roditeljima koji su imali ozbiljne probleme sa decom, otac Porfirije je rekao: vidite li koliko se mučite sa svojom decom? Vidite li do čega su došla? Vi ste ih volali, međutim, niste imali neophodnu svetost da biste ih zadržali blizu Hrista, zbog čega ste vršili pritisak na njih. Dok su bili sasvim mali, uspevali ste da se izborite sa njima. Sada su odrasli, a vi ste ih izgubili. Ne treba da ratujete sa decom.
nego sa đavolom koji se naoružao protiv vaše dece. Manje im govorite, a više se molite za njih. Starac je s neverovatnom preciznošću pronicao u samu suštinu problema. Toliko godina si ga primoravala. Jedna majka poželjela se ocu Porfiriju kako je sin više ne sluša, ne ide u crkvu i slično. Starac joj je rekao: toliko godina si ga primoravala da čini ono što ti hoćeš i da ide onamo kuda ti želiš. On sada teži da bude slobodan. Nemoj mu govoriti učini ovako, a ne onako. Samo se o sebi s ljubavlju moli za njega. Kada bi vidjela da je neki Turčin uhvatio tvoje dete i da mu govori: reci tvojoj mami to i to, da li bi osudila svog sina? Da li bi se naljutila na njega? Sami ste krivi što je dete otišlo od vas. Starac sam ispričao sljedeće. Kod mene je dolazila jedna majka koja je bila sva u suzama. Moja 14-godišnja kćer je pre 3 dana otišla od kuće, rekla je ona. Moj muž će ubiti kada se vrati. Šta da učinim? Sami ste krivi što mi je dete otišlo od kuće, odgovorio sam. Dete zahteva da se dobro i valjano odnosite prema njemu. Vaša kćer će se sutra vratiti. Neka dočeka pripremljena hrana i topla voda u kupatilu. Ona je mnogo patila. Ni o čemu se ne raspravljajte s njom. Gde je bila, zašto je otišla i slično. U protivnom, ona će potpuno otići od vas. Samo joj pokažite ljubav i ni o čemu se ne raspitujte. Hoću da odem od roditelja. Odnos jedne duboko verujuće 20-godišnje devojke i njenih roditelja došli su u bezizlaznu situaciju. Zbog toga je htjela da ode od kuće. Devojka je došla se posavjeti sa starcem Porfirijem, rekla mu je da su njeni odnosi sa roditeljima veoma loši i da želi da ode od kuće. Otac Porfirije je upitao zašto ne može da popravi odnose sa roditeljima i u čemu se sastoje njene teškoće. Devojka odgovorila da je roditelji uopšte ne vole i da ona osim toga živi crkvenim životom, dok su oni u potpunosti ljudi od ovoga sveta. Starac je tada rekao da će, ukoliko je uistinu verujuća, pravilnije biti da ona voli svoje roditelje umjesto da od njih zahteva da je vole. I ti postupaš kao tiranin. Jednom prilikom, dok sam bio u keliji starca Porfirija, zazvonio je telefon, što je bila sasvim uobičajena pojava. Otac Porfirij mi rekao: podigni slušalicu. Neki nepoznati čovjek iz jednog grada u unutrašnjosti neizostavno je želeo da razgovara sa ocem Porfirijem. Starac je uzeo slušalicu i ja sam bio svedok sljedećeg razgovora. O čemu želiš da govoriš? Oče Porfirij, imam velike probleme sa mojim sinom. On me ne sluša, protivreči, drzak je, ništa ne čita, izlazi sa lošim društvom. Vidim, on ima psihološke probleme. Buni se i pravi greške. I ti međutim postupaš kao tiranin. Ko ja? A ko drugi? Ti, naravno. Zar još nisi toga svestan? Ako je tako, oče, onda je situacija veoma ozbiljna. Bez oklevanja moram doći kod vas da bismo se vidjeli. Nije potrebno da dolaziš ovamo. Smatraj da si već došao. Kako to mislite da sam došao? Prvi put razgovaram sa vama i to preko telefona. Evo sad si došao. Kada razgovaram s tobom preko telefona, to je isto kao i da si došao kod mene. Ne moraš da putuješ tako daleko. Učini onako kako ti budem rekao i tvoji odnosi sa sinom će se popraviti. Starac mu je dao dragocjene preporuke neophodne za njegov duhovni rast. Savjetovao ga je da svoje tiransko, despotsko ponašanje prema sinu zameni blagim i razboritim pristupom. Moja kćer vodi grešan život. Starče, moja kćer vodi grešan život. Kako da je spasem? Svojom sopstvenom svetošću, jedino tako. Svetost roditelja spasava njihovu decu. Imamo velike probleme. Jednom su pobožni roditelji, otac inženjer i majka nastavnica,
posjetili oca Porfirija kako bi se s njim posavjetovali o svom sinu, koji je stupio u godine uzavrele mladosti. Starče, pitali su oni, šta da radimo? Dete je odraslo i sada imamo velike probleme s njim. Dečak se kasno vraća kući, ne sluša, veoma je drzak i viđa se sa lošim društvom. To je onaj period kada vi treba da ćutite, odgovorio je mudri starac. Prikrivajte svoju pobožnost, ne provocirajte dečaka. Sada je takav period, to je kao da ste vi odeveni u prazničnu odeću, a on sav u prljavštini i dronjcima. Njega odbija upravo ta vaša pristojnost pod navodnicima i izaziva u njemu želju za pobunom. Recite Presvetoj Bogorodici. Ono što hoćete da kažete svojoj deci, recite sa molitvom. Dečje uši su zatvorene. Tek kada pristupi prosvetljujuća božanska blagodat, oni počinju da slušaju ono što im govorimo. Kada hoćete nešto da kažete svojoj deci, recite to Presvetoj Bogorodici i ona sama će sve ustrojiti. Vaša molitva će biti onaj životvorni dah, ono duhovno milovanje koje zagreva i prihvata u svoje naručje, koje će obgrliti vaše dete. Otac Porfirije je verovao u nesumnjivu vrednost molitve i čovekovog duhovnog života. Svojim duhovnim čedima savjetovao da ne zaborave da se mole. Moli se prostodušno i smireno, s prostodušnom verom i ne očekujući da će ti Bog odgovoriti. Nemoj težiti da vidiš njegovu ruku ili njegov lik ili njegovo blistanje. Ništa od toga. Samo vera. Kada besediš sa Bogom, ti u istinu besediš sa njim. Kada vidiš da Nemac hvata za grlo tvoje dete. Jedne večer došao sam kod oca Porfirija s jednim poznatim Kipraninom, koji zauzima važan položaj u Atini. Ovaj čovjek finansirao je snimanje filma koji se zasnivao na evanđelskoj priči o bludnom sinu. Već je bio spreman scenario, kao i sve ostalo što je potrebno za snimanje filma. Ovaj čovjek je želeo da dođe kod starca kako bi doznao njegovo mišljenje o budućem filmu i dobio njegov blagoslov. Otac Porfirije nam je mnogo govorio o ocu koji se pominje u ovoj priči i koji je oprostio svom bludnom sinu. O tome kakav bi trebalo da bude otac u savremenom svetu. On je tada rekao, kada vidiš da Nemac, a pod Nemcem je podrazumevao đavola, hvata za grlo tvoje dete, nemoj se gneviti na svog sina zbog toga što je skrenuo sa pravog puta. Umjesto toga obrati se Bogu. Naučite da se obraćate Bogu s molitvom za svoju decu. Umjesto da ih grdite, ispričajte Bogu o svojim problemima sa decom. Ti svoje dete ne voliš Hristovom ljubavlju i zbog toga mu nanosiš štetu. Starac mi jednom prilikom rekao, mi smo dužni da volimo Hristovom, a ne čovečijom ljubavlju. Pre 2 godine ovamo je dolazila majka 4 dece da me upita o njima. Rekla mi je kako se zovu i ja sam joj kazao. Posebno obratite pažnju na Haralampija, jer će vam on uzrokovati veliku patnju. On je u to vreme imao 12 godina. Kada je to čula, žena je uzviknula. Oče, šta to govorite? Haralampije je moj najbolji sin. Posebno brinem o njemu i volim ga više nego druge, jer je on najmlađi. Ti njega ne voliš Hristovom ljubavlju i zato mu nanosiš štetu. Nije mi verovala, nastavila da se prepire sa mnom i otišla je veoma uzrujena. Pomolio sam se i prepustio je volji Božjoj. Juče je ponovo došla, duboko se kajući. Oprostite mi, oče, rekla je ona. Prošli put sam vas uvredila. Rekla sam da vi uvodite ljude u zabludu. Sada verujem da vi znanje dobijate od Boga. Oče, Haralampije je otišao od nas. Postao je pravi divljak i uzrokovao nam je mnogo patnje. Šta sad da radimo? Uistinu, ja ga nisam voljela Hristovom ljubavlju i time sam mu samo naškodila. Iz njenih očiju potekli su potoci suza. Iz knjige
a Hristova lepota spasit će svet, rečnik svetog starca Porfirija.